Skupštine? Prvo, dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala što evo tu ste da razgovaramo o tako važnoj temi kao što je konstituisanje Narodne skupštine. Ja sam imao tu priliku i čast da budem i narodni poslanik 6,5 godina i da prisustvujem 2 puta konstitutivnim sednicama Narodne skupštine, izboru predsednika Narodne skupštine, dakle verifikaciji mandata i tako svim tim nekim stvarima koje su praktično formalne prirode. Dakle, gde nema politike, dakle, prihvatate se mandata, birate najviše funkcije najvišeg zakonodavnog doma, na tome neke stvari koje su manje više protokolarnog tipa. I ono što je juče trebalo da prođe u jednom duhu prihvatanja mandata, dakle, izboru predsednika Narodne skupštine i tako dalje, se završilo kako se završilo. Videli ste tamo da ono što se okupilo oko Dragana Đilasa, to ne mogu da nazovemo opozicijom. Prosto opozicija je neko ko ima konkretne predloge, ideje, sačeka početak sednica na kojima će imati određene zakonske predloge, iznosi svoje kritike tih predloga, iznosi neke druge ideje. Ovde nema toga, dakle, ovo je prazno iživljavanje i promocija haosa. Dakle, oni koji su sebe nazvali na izborima Srbija protiv nasilja su Srbija za nasilje. Oni praktično, mislim, videli ste Đilasa sa salvom psovki, uvreda, pretnji, on će nekome majku majčinu, kad se završi sednica, vidjet ćeš ti i tako dalje. To je sve zapravo samo demanti onoga što su oni sebe i kako su sebe nazivali u predizbornoj kampanji. Prema tome, ljudi kada su glasali su vrlo dobro ocenili tu listu kakva jeste. Dakle, oni koji su i glasali za nju, nažalost, juče su shvatili zašto su glasali, da to je sve samo nije borba protiv nasilja, to sve samo nije borba za Srbiju, to je bila borba, ajde da ćapimo poslaničke mandate, da uzmemo lepu platu, da uzmemo poslaničke privilegije, ali te privilegije koje su oni hteli da uzmu, nisu hteli da uzmu zbog građana Srbije, nego radi svoje lične koristi. Dakle, ono što ćemo dalje očekivati, sasvim sigurno kada je u pitanju taj deo opozicije, aj tako da ih bar formalno nazovemo, to jeste promocija dalje, haos i življavanja. Videli ste čak i juče, evo recimo, da su pronađena pirotehnička sredstva kod narodnih poslanika. Šta će narodnom poslaniku pirotehnička sredstva? Nisu krenuli na svadbu, niti na rođendan, na bilo šta da krenuli, niti na utakmicu. Dakle, to je grupa huligana, grupa imbecila koji ništa drugo ne znaju da rade, osim da tamo dođu da psuju, da prete. U prošlom sazivu su pokušali da linčuju predsednika Republike. Dakle, ono juče što smo gledali u Narodnoj skupštini Republike Srbije je katastrofa. Dakle, ta poruka koja onda se šalje u Evropu, u svet, jeste Srbija je nestabilna, u Srbiji je haos, u Srbiji ništa ne valja. Zapravo je u Srbiji sve suprotno. U Srbiji je red i mir i stabilnost i rastu i plate i penzije i sve je potpuno drugačije od onoga što oni hoće da prikažu. A poenta svega toga jeste da evroparlamentarci nešto loše kažu o Srbiji, da se dobije neka negativna rezolucija, da se dobije neka podrška protiv Aleksandra Vučića, a znate šta, sve što radite na takav način je džabe. Ja vam kažem, ako hoćete da napadate ovu vlast, napadajte na konkretnim stvarima. Nađite neki konkretan predlog, smislite neku novu ideju, nađite rešenje kako da plata ne bude 1.500 evra, kako da bude 2.500 evra, ali ne tako što ćete da lažete ljude. Pa onda dođe Đilas pa koji je bio na vlasti i u Beogradu i u Republici, pa kaže biće čim ja dođem plata ne znam ja kolika. Pa što nije bila kad si bio na vlasti? Dakle, imali ste 12 godina priliku da nešto sjajno uradite za građane Srbije, plata je bila 300 evra. Danas je minimalac 50.000 dinara. Prema tome, nemojte građani da nudite više nikakva vaša rešenja, jer ta rešenja znače zatvaranje fabrika, ta rešenja znače energetsku nestabilnost i nesigurnost za zemlju, ta rešenja znače nebezbednu zemlju, ta rešenja znače uništenu vojsku, ta rešenja znače korumpiranu policiju, ta rešenja znače puno droge na ulicama. Ljudi su to prepoznali, nikako da dobiju značajniji rezultat na izborima, a zbog čega? Zato što nisu imali rezultate. Dakle, kada nemate rezultate, vi ne možete da očekujete sad šta građani da urade za vas na izbor, kako da glasaju za vas. Naravno, hvala vam gospodine Filipoviću.